Ma neću, bre, neću. Svati, ne dolaziš u obzir. Nemoj da me snimaš ti. Kako nećete, kazali smo se lepo dogovorili. Pa to je dobro za biznis. To... Dobrodošli u prvu epizodu prvog servisa. Tuning and styling. Ovaj par majstora napravit će čudo. Od vašeg auta napravit će vozilo ludo. Hrani slave. Preuzmi. Ha? Hrani slave. A vi ste hrani slave, ja sam Iron Mike. Šta vam nije jasno? Hrani slave. Od vašeg auta napravit će žurku rave. Čekaj, bre, šta sam ja? Ma, ništa, kad, samo ja kad kažem hrani slave i recite ono što smo dogovorili. Hrani slave. Oh, yeah. E, možete malo rukama da... Oh, yeah. Oh, yeah. Rukama se onda mrdnete, ako možete. Oh, ja ako mrdnem rukama, ti će me zapamtiš za ceo život. Idiote jedan. Ma pusti me, molim, ovo je moj nesrec, udružio sam s Safetom. Ovo je nam dovoljač neke krševe, jugiće uglavnom, da ih mi kao tu namunjimo, ofarbamo i šaramo, da uradimo tuning. Taj, to je na engleskom, to sad kaže tuning i styling. Ajde bre, znaš ti kad sam ja to radio? Pa štelovo paljenje, pa predpaljenje da dobije eksplozivno, pa turpio klipove, bre, pa... Znaš kako, spušto ga, a samo da, ovako, da licne asfalt. Ede bre, samo to se tad nije zvalo tuning, zvalo se... Kurčenje, eto. Osto, i nisi, brate, morao da se maskiraš, bre. Ovaj nesvet me teraz se oblačim, da stavljam ovo džidža biđa po sebi, kao to će privučem mušterije. A, hoće. I još me tera da, svaki malo da ja vičem, a, je! Oh, yeah, to je Hrani Slave za vaš auto, on je John Wayne. Nisi ni trepnuo već na kanalu, airbrushom, radi ludu šaru. Teo si taj krš da staviš na klocne, ali ovi momci... Pobrkali ti konce, once, once, cc. Ništa, majstore. Ovi nek snimaju. Gde taj auto? Gde taj jugo? Pa jedno ga tamo veli ispred servisa. Ajmo. Ajde. Daj mi ključ. Ja nemam ključ, ja ne poznajem tu bravu. Prekini, idiote, ključ mi treba, ti ostavio Safet ključ. Nije, mislio sam da je kod vas. Jebaj. Daj mi 50 para. Pa ne. Jer 50 para može da otvori juga, to sam radio onoliko. Nemam, nemam. Pa koliko imaš? Pa ne znam, nemam. 230. Daj mi. Ajde, ovako mora celog da ga radim. Posao automehaničara je opasna stvar. Dolaze nam razni opasni likovi iz kraja. Mi im namunjimo auto, malo im sredimo, stavimo im nove dizne, napucamo im pločice, uradimo ga celog, muziku mu sastavimo. Ti ne znaš, batice, ja sam uvijek kažem, može, ali to košta. Premi lovu i možemo sve da uradimo. A nije ti jasno, sad će ti bude jasno. Idemo, bane. Dotero si kolica, kod svog brata Majka, nešto si u teranju, traži ti se snajka. Nema frke tebra, hoćeš nove pneumatike, ali osjetit ćeš prvo moje univerzal patike. Kako radi motor? A, pao si na bulju. E pa vidi, batice fore u misotek ulju. Zaviću ti spravu od 1000 vati, nećeš znati kako, koliko je sati, sati ti. Alo, nesvete! Znaš ti koliko je sati, sad već samo što nije, nisi ni pipnuo auto. Majstor, je li gotovo ono moje? Sutra, Branislave, sutra ćemo, tvoje. Je. Gotovo. To je to. Namunio sam ga kao zmaj. Nema me. Ja sve radim i štelujem bez osciloskopa. Šta će mi osciloskop? To se ja naučio od mog gazdavinka, mog mentora. On kaže, ništa, kakav osciloskop ne treba. Uvo je moja violina. Jeste imao ti muziku? Stavio mu čiča, muziku iz Moskviča. Imam ljuza da gruva, ceo kraj da se čuva. Lepo. Gazda, samo vata ruske radiostanice, nema veze. O, dobro sad. Mnogo sam zadovoljen i ponosan. Baci petaka. Be, otkud mi, bre, sine, nema ni filera, sve sam pukao na lepci. Na overi, bre. Aha. Da? Dobar dan. Gazda, da. Safet. Alo? Eve? Šta je? Aha, za minut si tu. Ajde, ajde, imam iznenađenje za tebe. Ajde, zdravo. Drži ovo. Ja ću. Ajde, ajde, požuri, požuri da ga vratimo na mesto. Ajde, daraj.
Evo, jebem! A? E, to je to. To je to, tako hoću ovaj moj da uradit. Kako vaš, zar ovo nije vaš? Idiota jedan, čim smo mi auto načunili? Pa, ne. Это что, коза, отвратительно?